Šta mi ti možeš reći? Šta je to energetska efikasnost? Energetska efikasnost, to je... Pa ne znam sad baš kako. Jer kad recimo trošimo previše drva ili malo kad trošimo? Energetska efikasnost je kada trošimo manje struje. Da, još. Način kojim trošimo manje energije. I što pomože, koji, i time pomožemo planeti. Time štitimo, time očuvavamo biljni životinjski svijet.